poštovani gledalci, dobroveče. Ovo je Oko ekonomije, ja sam Zoran Stanojević, a večeras pričamo o tome da li će evro propasti u ovoj krizi ili će iz nje izaći još jači i koliko je sudbina Evropske unije vezana za sudbinu njene valute. Gosti Oko ekonomije su profesori Miroljub Labus i Mihajlo Crnobrnja i poslovni konsultant Nebojša Katić. Hvala vam što ste večeras u Oko ekonomije. Ali najpre da pogledamo koji su mogući scenariji sudbine evra u ovoj, a možda i u sledećim godinama. Analizu je napravio moj kolega Gorislav Papić. Evro. Ekonomski i geopolitički simbol Evrope proživljava najteže dane. Samo u prošloj godini evro je 2 puta uz pozamašnu, uglavnom nemačku kauciju vraćen u život. Prvi put za vreme dramatične grčke krize, a onda i kada je keltski tigar Irska pregažena kao ulična mačka. Kako se već naslućuju slične drame u Portugaliji i Španiji, sudbina evra u 2011. trenutno je globalno pitanje za $1 milion, to jest evra. Mi vam predstavljamo 6 mogućih scenarija o kojima debatuje Evropa i ne samo Evropa. Scenario broj 1. Otpisan. Eurozona opstaje, ali bez najslabijih karika. Grčka, Irska i Portugalija, možda i Španija, napuštaju eurozonu. Eurozona će preživeti, ali sumnjam da je moguće da se to desi u ovom sastavu sa svih 17 članica. Scenario broj 2. Prohujalo sa evrom. Eurozona se deli na 2 dela. Na jaki sever, kome bi pripadali Nemačka, Austrija, Holandija, Finska, Luksemburg, Estonija, Slovačka i Slovenija. I slabi jug, koji bi činili Francuska, Belgija, Španija, Portugal, Italija, Grčka, Irska, Malta i Kipar. Tako bi zapravo dobili 2 valute, severni i južni evro, ili kako bi se već zvali, a evro u današnjem smislu reči više ne bi postojao. Mislim da evro neće preživeti u svom trenutnom obliku. Bio bih iznenađen ako bar jedna zemlja ne napusti eurozonu, mada očekuje mnogo dramatičnije promene. Ono što se po meni mora desiti je da se evro podeli na sever i jug. Scenario broj 3. Euro von Bismarck. Nemačka jedina napušta eurozonu, vraća se nemačkoj marci kao valuti, dok evro slabi, ali opstaje kao valuta u ostalih 16 država eurozone. Prema anketi Bilda 49% Nemaca je za povratak marke, 41% je protiv. I neki od najvećih ekonomskih umova današnjice smatraju da Nemačka mora da odustane od evra. Evro se može spasiti ako ga najveća evropska ekonomija odbaci. Izlaskom Nemačke iz eurozone, evru bi znatno pala vrednost, a time bi se podstakao izvoz iz zemalja koje su trenutno pod evrom, a proizvodi tih zemalja bi i ostalim zemljama bili znatno pristupačniji. Scenario broj 4. Nacionalna klasa. Eurozona se raspada, evro se potpuno ukida, a države se vraćaju starim, nacionalnim valutama. Kad već nema zajedničku fiskalnu politiku, ili kao što spoljnu politiku ima u fragmentima, Evropska unija može i bez zajedničke monetarne politike. Dakle, EU se ne bi raspala ukidanjem evra, ali bi to ipak bio veliki udarac za Evropu. Scenario broj 5. Deutschland über alles. Eurozona se raspada, formira se nova valuta, novi evro ili, na primjer, nemački evro, pošto bi tu novu eurozonu verovatno činile države koje gravitiraju Nemačkoj. Dakle, Nemačka, Austrija, Holandija, verovatno i Danska i Češka koje sada nisu u eurozoni, kao i sve 3 baltičke zemlje. Scenario broj 6. Na zapadu ništa novo. Sve ostaje kao i do sad, Evropa zajedničkim naporima uspjeva da rešava probleme koji iskaču u njenim članicama i nastavlja da funkcioniše u sadašnjem obliku. Da, definitivno. Svih 17 zemalja biće deo eurozone i na kraju godine. To se uopšte ne dovodi u pitanje. Kada bi trebalo da se uloži neki evro na to koji će se od ovih scenarija pokazati kao tačan, verovatno bi se najviše tipovalo na otpisane i na zapadu ništa novo. Ali koji je najbolji scenario za malu i zaduženu zemlju koja bi da postane član EU kao što je Srbija? To je naše pitanje za $1 milion, to jest dinara. Dakle, gospodo, koji od ovih scenarija vam se čini najrealnijim ili imate možda i neki 7. svoj koji biste dodali? Profesor Crnobrnja, evo, ajte vi prvi. Ja sam nemam 7. ja sam za 6. Iz prostog razloga što verujem da je u taj projekat uloženo strahovito puno i političke volje i resursa. Nemojmo zaboraviti da isti oni koji smatraju sad da euro neće preživjeti su smatrali da euro neće ni nastati.
90. godina je bila velika polemika u Americi i u Kanadi da li euro uopšte može da zaživi, pošto to nije prirodna valutna zona. On se desio i ja duboko verujem, da ne trošim vreme od mojih sagovornika, da će tako i ostati. Po svaku cenu? Šta znači po svaku cenu? Upravo to što sam rekao, po svaku cenu, bez obzira koliko će da košta opstanak evra. To je sad delikatno pitanje, mislim, može i rata da bude. Ali ja mislim da će opstati. Profesore? Ja bi izabrao scenariju 6+. Znači, nije baš da neće biti nešto novo u eurozoni, ali moramo da razumemo kako eurozona i uopšte Evropska unija funkcioniše. Ona ima vrlo centralizovanu ili takozvanu zajedničku monetarnu politiku, jedan sistem centralnih banaka i Evropsku centralnu banku i jednu valutu. Na drugoj strani ona ima potpuno decentralizovanu fiskalnu politiku. Znači svaka zemlja za sebe vodi fiskalnu politiku. Pošto je fiskalna i monetarna politika predstavljaju dva stuba svake ozbiljne ekonomske politike, ne možete tu kuću, taj zajednički krov da držite samo na jednom stubu. Dakle, jeste evro u krizi, ali posle ove krize morat će da se stvari menjaju kod fiskalne politike i već imamo neke osnovne ideje. Neće više biti potpuno nezavisna fiskalna politika, neće neki veliki pomak biti napravljen ovoga momenta, ali će sigurno biti napravljen značajan pomak i prosto Evropa će morati više ekonomski i fiskalno i monetarno da se ujedini. Ako bi to preneli malo recimo na sliku neke porodice, znači u kuću stiže jedna plata, a hoćete da kažete ukućeni sad svako troši kako se njemu sviđa. Vidite, kod fiskalne politike Evropska komisija raspolaže samo sa 1% bruto nacionalnog prihoda u Evropi i Evropska komisija faktički ne može tu ništa da uradi. Ostalo zavisi od saglasnosti nacionalnih vlada, kako će te fiskalni stimulansi da se koriste. Danas svi koriste fiskalne stimulanse, znači države više troše nego što imaju prihoda, zadužuju se i onda neke države su se previše zadužile i sad nastaje problem. Više nego pre nego što je nastao evro. Apsolutno više. Znači, svi su iskoristili evro da se ponašaju malo nedisciplinovano. Da vam kažem, da uđete u eurozonu bilo je potrebno da imate 3%, ne više od 3% deficita budžeta u odnosu na GDP. Danas je prosek 5%. Znači, morali ste 60% da bude dug prema GDP-u, danas je 82%. Znači, cela eurozona je te kriterijume iz Maastrichta probila. Znači, tu će morati da se naprave korekcije i više neće biti potpuno nezavisnih fiskalnih vlasti, ali to je jedan proces koji je mukotrpan, koji zadire u političku samostalnost država, ali ja verujem, kao i moj kolega, da će to polako, korak po korak biti napravljeno. Gospodine Katiću. Ja se isto slažem da je 6. scenarij najrealniji. Nekoliko razloga. Prvi razlog je što Evropska unija ima kapacitet da krizu sanira. To uopšte nije sporno. Evropska unija može sanirati krizu. Pitanje je da li postoji volja i tu je ključni igrač Nemačka. Dakle, Nemačka hoće, kao najsnažnija članica, da učestvuje u toj sanaciji, ali traži dve stvari. Jedna koju je već istakao gospodin Labus, to je konvergencija fiskalnih politika. Ona je nužna, ona je neophodna i bez nje eurozona ne može da opstane. Drugi, međutim, element je, i ja mislim da sa te strane duvaju ti oštri vetrovi prema Evropskoj uniji, Nemačka traži da u sanaciji država koje su u problemu učestvuju i banke. Dakle, da banke moraju početi da otpisuju deo dugova koji je nastao kreditiranjem država koje su u problemu. Dakle, Nemci pokušavaju da ne dozvole da se banke ponovo jeftino izvuku iz ovoga. I tu je, rekao bih, jedan ozbiljan konflikt. Dakle, s jedne strane imate Nemce koji su vrlo čvrsti. Drugo, Nemci ne traže ništa van onoga što su već na sebi primenili. Nemačka se od 2003. godine prilagođava ovim procesima u svetu preko programa štednje koje su zaveli i tako dalje. Nemačka to sad traži od svih. Traži da bi učestvovala u tom saniranju. Recite mi, zašto bi Nemačka 2 put plaćala tim zemljama, znači Grčkoj, Španiji, Portugali, jednom kad idu na letovanje, a drugi put kad im saniraju budžetski deficit? Pa, nekoliko razloga. Jedan je što je evro zajednički, da kažem, projekt pre svega Francuza i Nemaca,
što je ceo projekt rađen, ja mislim, pod najvećim uticajem Centralne banke Nemačke. To je, da kažem, suština. Drugo, što Nemačka ima velike koristi od eurozone. Dakle, uz činjenicu da Nemačka najviše i plaća i tako dalje, ima veliku korist. Znači, Nemačka je zato održala svoj status svetske ekonomske velesile. Ali, dakle, Nemačka, ponavljam, hoće da plati. Drugo, imate jedan vrlo važan element, zato što su i nemačke banke u problemu. I one su kreditirale Grčku. Među najvećim kreditorima Grčke, na primjer, su Francuzi i Nemci. Među najvećim kreditorima Španije, na primjer, koja je u problemu, su Francuzi. Dakle, imate tu naravno i principijelnog stava, a imate malo jednog stava koji je stav lične koristi. Dakle, saniramo, da, ali saniramo i svoje banke. Koliko su evro, odnosno eurozona i Evropska unija dve podudarne stvari? Je li eurozona krvotok Evropske unije ili je to malo preoštra slika? Koga gledate? Ko će prvi? Pa, sigurno da to nisu iste stvari. Pre svega u eurozoni od 1. januara 17. tako Estonija a 27 u Evropskoj uniji. Dakle, već po tome se vidi da nisu iste. Ali, sasvim sigurno da je evro jedna od najvažnijih ostvarenja Evropske unije i ideja je da svi jednog dana uđu u evro. Dakle, to je ambicija i želja. Velika Britanija je to do sada uporno odbijala, Danska isto tako, ali ima zemalja koje žele, a ne mogu. Naprimer, Mađarska, naprimer, Poljska, naprimer, Češka i tako dalje. Dakle, one imaju aspiracija da uđu u evro, ali ne ispunjavaju kriterijuma o kojima je govorio profesor Labus. Dakle, ne bi, ajde da uzmemo ovaj najcrniji scenarij, da propadne monetarna unija. Moje duboko uverenje je da zona slobodne trgovine, dakle ono drugo najvažnije što Evropska unija ima u ekonomskom smislu, ne bi propalo, jer to čak i Englezi podržavaju. Dakle, najveći skeptici podržavaju Evropsku uniju na nivou trgovine i na nivou zajedničkog tržišta, ali ne na nivou monetarne unije. Dakle, ne znam da li sam bio dovoljno jasan. Ne bismo rekli da je to krvotok i da bez evra Evropska unija, to je otprilike vaš zaključak. Pa ja mislim, pazite, Engleska je van. Jedna od najvećih zemalja Evropske unije je izvan monetarne unije. I povremeno se pitaju da li je dobro što smo van, da li je upravo to, jeste. Kad se približi evro 1:1 na funtu, tu je bilo dosta razgovora o tome da li baš rade pametno. Samo još jedna rečenica. Znači, mislim da je monetarna unija daleko najvažniji segment Evropske unije, ali sigurno ne bih rekao da je krvotok. Evropska unija to je zajedničko tržište, jedinstveno tržište. Ako vi imate različite valute, vi nikad ne znate koje će cene da budu kad prodajete ili kupujete robu. Prosto ne možete da imate tako integrisano zajedničko tržište. Na drugoj strani, zajednička poljoprivredna politika je nemoguća ukoliko imate fleksibilne kurseve. I ako pogledate istoriju, kad je Amerika uništila sporazum iz Bretton Woodsa, koji je zasnovan na fiksnim paritetima i nekakvom zlatnom važenju, Evropa je u nekoliko navrata pokušala da reprodukuje taj sporazum, pa su videli da ne mogu i na kraju su se odlučili za zajedničku valutu. I mislim da oni neće se vratiti na nacionalne valute, jer vraćanje na nacionalnu valutu bi značilo kraj Evropske unije kao jedne ekonomske tvorevine koja je zasnovana na jednom jedinstvenom tržištu. Ali Evropska unija je više od toga. Ona je i politička unija i ona je odbranbena unija, da tako kažem, tako da kada se govori o evru i uslovima opstanka, treba voditi računa i o tim drugim političkim i vojnim aspektima koji često puta su presudni da se plati možda i neka veća cena nego što bi možda ekonomski bilo racionalno. Šta je sa zemljama koje, rekli ste, neke ne mogu, neki ne žele da uđu u eurozonu jer smatraju da će time izgubiti deo nekih svojih igre? Evo, uzmite primjer Švedske i Danske. Kad je nastala kriza, Švedska je pustila da pliva švedska kruna i uvela je vrlo politiku niskih kamatnih stopa. Ali Danska je obrnuto. Ona je uvela politiku visokih kamatnih stopa i uglavnom je zadržala skoro kao fiksni kurs. Znači, taj variabilitet u odnosu na evro bio je veoma nizak. I tu je onda nastala rasprava da li treba ponovo glasati za ulazak ili ne. Znači, dve zemlje koje nisu u eurozoni, koji formalno imaju fleksibilne kurseve, imali su potpuno različite politike kada je nastala kriza. Znači, oni su drugačije to procenili. I kome je bolje?
Pa da vam kažem, sa stanovišta GDP-a trenutno Švedska se vratila na nivo pre krize, a Danska se nije vratila. Ali to ništa ne znači. Funta je još više devalvirala nego švedska kruna, pa se nije vratila na nivo privredne aktivnosti koji je bio pre krize. Znači, nije samo kurs taj koji određuje celokupnu aktivnost, zavise i prosto ima mnogo drugih faktora koji utiču na to. I tu dolazimo do pitanja kako se kriza evra odražava na Srbiju. Dakle, koliko privreda Srbije zavisi od toga kako se tumba evro u Evropskoj uniji? Samo pre toga jedna mali dodatak na ovo što su kolege rekle. Pazite, opstanak evrozone i njeno širenje je zaista condicio sine qua non opstanka Evrope kao sile. Znači, s jedne strane imate Kinu koja nezadrživo nadire, imate još jedan blok tih dalekoistočnih država koje su u fenomenalnom usponu, imate Ameriku na jednoj strani. Ako bi Evropa sada dopustila sebi da se rasparča, da bude marginalizovana, to bi bila apsolutna katastrofa za Evropu. To je onda zaista pad, sumrak Evrope. Države neće nestati, one će dalje funkcionisati, ali Evropa će biti potpuno marginalizovana. Da se vratimo prosto na ovo vaše pitanje. Ja mislim da mi ne treba da se previše sekiramo oko toga šta se događa. Ovo se i dalje događa van nas. Ono što bi nas moglo da pogodi, to je s jedne strane da veliki deo kapitala bude usmeren u sanaciju ovih država, pa da do nas dođe malo. Da kažem, to je jedan rizik. Jednostavno prvo da se i percepcija rizika poveća. Dakle, ako su u problemu Portugala, koji je u problemu Španija, ne treba zaboraviti ni Italiju, tu nije cvetna situacija. Belgija takođe je u vrlo teškoj poziciji, jel? Što više, da kažem, kapitala bude odvezilo na tu stranu, što bude bilo više straha u finansijskom sistemu, to je manja verovatnoća da u rizičnu zemlju kakva je Srbija kapital dođe. To je, da kažem, jedan aspekt. Ja to možda potencijalno više nego drugi, možda grešim u tome, mene mnogo više brine kako će se ova situacija odraziti na Mađarsku, Rumuniju i Bugarsku, jer ja se strašno bojim da Srbiju ne zadosi regionalna kriza. Dakle, ja bih mnogo pažljivije gledao u ono što se zbiva u Mađarskoj, u Rumuniji, u Bugarskoj, u Hrvatskoj, nego ono što se dešava u Portugalu. Potpuno se slažem sa kolegom Katićem. Dodao bih samo još jednu dimenziju. Kada se Evropa suočava sa krizom, kao što je ova, daleko najveća, otkako Evropska ekonomska zajednica postoji od 1957. godine, po prirodi stvari druga pitanja gube na intenzitetu i u tom smislu naša velika žurba u Evropu, velika deklarisana žurba u Evropu, a puževljev korak kojim se zapravo krećemo, sa one strane, sa strane recipijenta, postaje sada problematičnije. Drugim rečima, nismo više u fokusu, kao što je recimo bilo 10 zemalja kada su ulazili u velikom talasu i to je prosto bilo horuk. Sada toga više nema. A još povrh toga i ova kriza, imate veliku stvar, mala Srbija, odnosno male zemlje Balkana i velika unutrašnja kriza. Relativno se stvar pomera i u tom smislu naš sagovornik postaje manje uzbuđen, manje uzbudljiv i manje zainteresovan za rešavanje naših problema. Da, ovo je apsolutno tačno i zato je i rečeno da verovatno za ove sve zemlje iz Balkana nema proširivanja pre 2018. Znači, Evropsku uniju čeka veliko spremanje. Kako da se fiskalna politika poveže sa monetarnom politikom i da zaista se efikasno vodi. Što se tiče uticaja na nas, postoje 4 kanala kako može da utiče. Jedan je već gospodin Katić rekao. Nemačka i druge zemlje, Francuska, će pomoći ove zemlje u krizi tako što će se zadužiti relativno jeftino na tržištu kapitala, pa će onda kroz taj stabilizacioni fond da daju ovim zemljama kredite koji će oni morati da vrate, ali pod nižim kamatama i boljim uslovima nego inače. Što znači, bit će relativno manje kapitala za nas i za druge investicije. To je važno. Drugo, naš dug je delom nominiran u evrima i tu neće biti ništa, ali i delom nominiran i u dolarima. Naročito ovaj dug sa MMF-om, ovaj novi dug, on je nominiran u dolarima i tu znači, će verovatno veća plaćanja da budu ukoliko dolar nastavi da se oporavlja. Sa stanovišta duga prema Svetskoj banci, mi smo svojevremeno to
to podelili. Pola duga je u evrima, pola u dolarima, pola fiksna, pola varijabilna kamatna stopa, tako da je tu rizik je nekako pomešan i tu neće biti nekih velikih efekata. Biće efekata vezano za troškove uvoza energije, jer energija se u dolarima, cene se u dolarima određuju, računaju i to će biti, pošto mi uglavnom iz Rusije dolarske cene uvozimo, dolarske su cene, tu će biti veći troškovi. Međutim, ono što je ključno to je da mi od ukupnog našeg izvoza 80% izvozimo direktno na zemlje eurozone ili zemlje koje su vezane kursevima za euro, a uvozimo 70%. Tako da mi smo generalno jako mnogo integrisani u evropsko tržište i to je dobro. Što će reći i zainteresovani za sudbinu evra? Jesmo, s tim što, kažem, nas preko ovih drugih kanala koje sam ranije spomenuo, jači dolar može da ugrozi. S tim što ja ne bih rekao da je ovo kriza evra. Ja bih rekao da je ovo oporavak dolara, jer kad je evro uveden u 2002. godine, mislim kao valuta, ne eku, ranije to je bilo 95 dolara za 100 evra, pa onda je krenulo na 150 kad je izbila kriza. Danas je 130 dolara za 100 evra, znači nije baš evro toliko u krizi. Evro je danas jači nego u odnosu na dolar i odnosu na funtu nego što je bio u trenutku kada je bio lansiran. Mi to stalno zaboravljamo. Mi govorimo o velikoj krizi evra. Evro je negde znači, na 1,30 otprilike prema dolaru, bio 1,17 kada je lansiran. Zato kažem, treba malo pažljivije pogledati i treba malo te fonove koji stižu sa svih strana, koji jednostavno guraju evro. Amerikanci govore o krizi evra, ali to baš... Evro izgubio svoju kupovnu snagu u odnosu na švajcarski franak. To je definitivno, ali u odnosu na dolar... Da, to je specijalni slučaj. Moram ovih posljednjih nekoliko minuta da posvetim izuzetno zanimljivoj temi. Vi ste za to da se evro uvede u Srbiju. Vas dvojica ste, rekao bih, manje ili više snažno protiv. Možemo i da čujemo kratko argumente zašto mislite, profesore, da bi evro bio dobar ovde? Zato što smo mi integrisani u evropsko tržište. I kad ste integrisani u jedno tržište, vi ne možete da podnesete fluktuaciju kursnih razlika. Veliki su transakcioni troškovi, razmene valuta, velika je neizvesnost i naša jedina šansa, mada ljudi misle da imamo i neke druge šanse, jeste što veća integracija u evropsko tržište, u Evropsku uniju, ekonomski. Ali to nije u pravom smislu integracija, vi samo uzimate jednu valutu nominalno da je koristite. Ne, mi smo robno i sa stanovišta tokova kapitala integrisani u evropsko tržište. I pošto smo već integrisani, mi ne bi trebali da dozvolimo velike kursne razlike i velike fluktuacije. To je znači broj jedan razlog koji ide ka uvođenju evra. Naravno, postoje suprotni argumenti zašto to... Sad ćemo ih čuti upravo. Ali u osnovi za jednu malu zemlju. Pogledajte Estoniju. Kad su svi rekli evro je u krizi, Estonija je odlučila da sve uradi u krizi da postane deo evropske zone. Šta je loše u tome? Evo da se slagali smo se, sad ćemo se srdačno nasložiti. Vidite, prvo što je loše, to je da ulazite, da uzimate valutu, a da niste pod kišobranom centralne banke koja tu valutu emituje. Dakle, kada Estonija ulazi u eurozonu, ona je automatski ušla ispod kišobrana centralne banke evropske. To je ogromna razlika. Znači, to je jedan element. Crna Gora je drugi primjer. Je drugi primjer, ali znate, performanse Crne... Prvo, Crna Gora je strašno mala, govorimo 400.000 ljudi. Drugo, performanse Crne Gore, kada ih pogledate, vidjet ćete na segmentu inflacije je okej. Da kažem, oni su imali inflaciju relativno nisko između 3-4% godinama, jedan od 2008 bila 8,5%. Međutim, cena uvođenja evra je fenomenalan deficit tekućeg bilansa u Crnoj Gori. On je mnogo veći nego čak i kod nas. Šta je problem? Šta je suštinski, po mom uverenju, problem? Dinar nije problem. Dinar je postao problem zbog toga što je srpska ekonomija loša i zato što je, po mom dubokom uverenju, ekonomska politika i razvojna politika bila toliko loša da je rezultirala slabim dinarom. Dakle, dinar je slab zbog toga što Srbija nije u stanju da zaradi evra. Zato što je naš deficit trgovinskog bilansa enorman. Zato što je naš izvoz smešan i što je naš deficit tekućeg bilansa također enorman. Da priliku profesor Labusu da odgovori. Da vam kažem, postoji i drugi ključni argument. Morate da poštujete ono što se dešava u realnosti.
a ne da kažem po znacima navoda da silujete realnost. Ljudi ne štede u dinarima, nego štede u evrima. U evrima su svi depoziti u bankama, svi zajmovi su u evrima. Evro se računa kao obračunsko sredstvo za isplatu plata. Znači, to je realnost. 70% novčane mase i ukupne finansijske aktive je u evrima. I šta ćete vi da uradite? Kažete, dinar ćemo da zadržimo, imate dvovalutni sistem. Dvovalutni sistem je najgore rešenje. Znači, ili pređite na dinare, nacionalizujte evre, ili pređite na evre. Pošto ne možete da nacionalizujete evre i da pređete na dinare, ja kažem, uradite second best. Ono što je drugo, ne odlično, ali drugo najbolje moguće rešenje, znači, ajde da pređemo na evre. To je realnost. Prosto. Pa jeste, to jeste realnost, ali ta realnost je zapravo poreklo te realnosti u 90. godinama preko marke, pa onda marka u evro. Ja sam za dinarizaciju i za vođenje odgovorne monetarne politike. Uz fiskalnu koju je profesor Labus također govorio. Ali šta ćemo s ovim realnostima o kojima govori profesor Labus? Menjati ih polako, u hodu. To ne možete promeniti preko noći. Ali i uvođenje eura preko noći sigurno ne bi bio čaroban štapić. Nije to nešto što rešava naše... Nema čaroban. Mi smo u ozbiljnim problemima o kojoj je govorio kolega Katić, a to je nekonkurentna ekonomija, 96. u svetu, pobogu. I sa takvom ekonomijom mi želimo da imamo solidnu valutu, jak izvoz i ne može. Jednostavno ne može. Znači, dubinski mora u našoj ekonomiji stvari bitno da se poprave, a ja lično ne verujem. Gubimo sredstvo monetarne politike. Ukoliko uđemo u jednokratno uvođenje evra, mi jednostavno... Ali nam je nešto služila ta monetarna politika. Pogledajte kamatne stope kolike su. U vreme recesije imamo najveće realne kamatne stope u Evropi. Znači, monetarna politika je potpuno tu podbacila. Mislite da bi to bilo bezbolno preći sad na evro? Ili da bi manje bolno nego se zadrži dinar? Pa naravno. Znači, dualni valutni sistem je nešto što ne udrži. Ajmo samo brzo ova dva scenarija. Samo imamo dva scenarija. Znači, kada bi prešli danas na evro, zamislite da postoji konsenzus. Možemo raditi dve stvari. Možemo ili preći na nivou kursa na kome je danas. Ako bismo to uradili, mi bi trajno upropastili trgovinski bilans. Jer je ovaj kurs neodrživ. Znači, ovaj kurs nam garantuje deficit trgovinskog bilansa, veliki deficit trgovinskog bilansa. Zbog toga što je zato što jednostavno, zato što je nivo naših cena, kada bi ga iskazali u evrima, jednostavno sumanut. Verujte mi. Mislim, meni je Srbija počinje da bude skuplja nego Britanija. Drugi problem je, koji bi imao smisla, to je da uradimo devalvaciju, pa da onda pređemo na evro. Kada bi to nekome danas rekli, takvi su centri moći u Srbiji, to vam nikad ne bi dozvolili. Šta bi se dogodilo? Uradili biste devalvaciju, zamislite šta se tada dešava sa indeksiranim kreditima. Znači, oni rastu za onoliko za koliko ste devalvaciju izvršili. Znači, vrlo je komplikovano čak i u tehničkom smislu uraditi ovo. Mislim, naravno, ovo su dve oprečne pozicije, ali jedno je sigurno i oko toga se slažemo. Nastavljanje politike kakve je danas je pogubno. Čak bih rekao ovako, ako bi država nastavila da radi što radila do juče, 10 godina, jel? Ja bi onda prešao na stranu gospodina Labusa i rekao ne vredi ovo. Zaboravite, pređete na evro. Pa da vam kažem, ali taj problem sa kreditima sada je izraženiji nego kad bi se prešao na evro, jer svi su krediti, ozbiljniji krediti indeksirani. Ili na franak, ili na evro, ili na inflaciju. Tako je, pošto to međusobno se poklapa, vi taj problem indeksacije imate strašno veliki. U privredi, ako radite sa našim preduzećima, vidjet ćete kako će da kukaju za 2-3 nedelje. Kada naprave bilanse za prošlu godinu i kada moraju da kažu kolike su kursne razlike i koliko im je profita pojela ta kursna razlika. Znači, ovaj sistem je neodrživ. Znači, nekakav održivi sistem mora da se napravi. Ja sam prosto rekao, uzmimo realnost pa da vidimo šta. Možda i drugačije, ali to mislim da je teško. Možda bude, ne mora da znači. To da, i time smo otvorili temu o kojoj će se vjerojatno pričati više u narednim mesecima. Hvala vam puno na gostovanju u Oko ekonomije. Poštovani gledalci, pričali smo dakle o sudbini eurozone u ovoj emisiji, a pričat ćemo o tome vjerojatno i tokom cele naredne godine. Hvala vam na gledanju Oko ekonomije. Ostanite uz RTS i verujte našim očima.